Jedna devojčica sa jako slatkim imenom Slatka Maša Ćoćkalo, koja dolazi iz Mrkonjić grada. Ćao Maša! Sam uzbuđena. Pa imam, da, jesam uzbuđena sam i imam tremi. Malo trema, to je uvek tako dobro. Znaš, trema je uvek dobra da mi izađemo tamo i da budemo super. Reci mi, ti baš pesmu internet, da li je lepše surfovati internetom ili ipak družiti se sa drugarima? A kako kad? Meni je nekako surfovati internetom. Zašto? Ne znam, tu imaju igrice, tu je Facebook, tu je YouTube i tako. Dobro, tako da sad ćemo da čujemo pesmu Internet koju nam izvodi Maša Ćoćka. U školom baš me muči, ne svaka moj misli, sam sebe puštam, sve stvari, neki novi, neki stari, reši mi se šta ne sve.